Braćo moja, danas ćemo vam Impadin i ja pokazati nešto što sigurno niste vidjeli u Minecraftu. A evo Impe tu i ne da mi lagati, jel tako konju ona jedan? Tako je, danas ćemo da pokažemo nešto što nisu ljudi vidjeli. Danas ćemo tako da im pokažemo ovce. Tako je ljudi moji, dobro ste ga čuli, ovce, ali ovo nisu obične ovčice, znači ove ovčice su prejake, a zašto? E pa saznaćete za nekoliko trenutaka, ali prije toga da kažem da svi ostavite jedan veliki like. Ti, brate moj, ti legendo, lajkuj ovaj video. Koliko ćemo Impe lajkova na ovom videu? Idemo 28.000 lajkova. Tako, 28.000 lajkova i Impe vam da svima po 50 eura. Jel to pošteno? Pošteno je, lupte subscribe, dođite danas na stream u 4 sata na trovu i to je to. Uglavnom, ljudi moji, evo ove ovčice što i nikada niste ranije vidjeli u Minecraftu. Šalu na stranu, vidjeli ste za nekoliko trenutaka zašto je ova ovca specijalna. Impe, gdje si? Halo? Tu sam, nema me zajbavat. Što radiš, ba, što skidaš krun iz glavi, ne kontam, šta ti? Ma nešto pokušu, hajde, reci šta. Ti pokušu nešto, dođi vamo, vidiš ti ovu ovčicu, razumiješ? Vidim, ja. E sad, ne smijemo je ubiti, burazmo, ne ubijaj ovu ovcu, konju ona jedan, halo? A rekao da vidim što je, ne smijemo ubiti. Pa nemoj je ubijat, Impe, treba nam Irona, burazeru moj, treba nam Irona kako bismo napravili makaze i kako bismo ošišali ovu ovčicu i vidjet ćeš šta će se desiti. Ja. Hoćemo je šišat, što? Ma vidjet ćeš, burazeru moj, dođi vam, slušaj Impe, dolazi ovamo, znači prvo uzimamo sebi da napravimo crafting table, logično, jel tako, ja. Tako je, e, aj ti to radi, onda, znaš šta ćeš nam još napraviti, napravit ćeš nam po jedan pikex, znači treba nam po jedan pikex. Šta napravi se? Burazeru, bo, halo? Napravi se pikex! Pa ti tu vidiš da si mi preuzeo ovo drvo, konju onaj jedan konjasti. Aha, dobro ja ću, znači pikex. Ja ljudi moj, jeste lajkovali video, niste lajkovali, pa šta čekate, lajkujte, braćo moja, halo, burazeri moji. Šta bi ljudi mogli pisati, Impe, dole u komentarima, hashtag ovca, znači svi pišite hashtag ovca dole u komentarima. Šta? Pa ti pokušao hashtag ovca. Jako rekao, hešte govno. Ma ne znam ja, bolan, daj vam taj pikex, bac mi taj pikex. Evo ti majmune. Hvala majmune, majmunski, slušaj me im padne, mi moramo da pronađemo Irone. Slušaj, Irone, moramo da pronađemo pod kriptom, brat moj. Lagano. E, evo ga ovdje, Iron se zakrio. Gdje si? Zajebam vam se konjno, jedna goriš, moramo naći. Joj budali, čekaj ljudi moji, ovaj Impadin je toliko neozbiljna, znači hashtag Impe budale dole u komentarima, ne budale nego konj, majmun, ja, to je to, uglavnom vidite i sam da sam danas baš hiperaktivan, ide me baš onako prebacilo, evo ga napravio sam sebi mač, ok, čujem neke motore na polju, znači lagano, znači motori su počeli u 16, dobro, majmun, to je sad nebitno, nisam našao Impe, evo napravio sam kameni pikex, gdje si našao? Našu kod Iron Golema. Pa tu majmune, dođi sad ovamo. Dođi ovamo, Jess. Ne. Stvarno ne daš, bolan, Impe. Ne. Halo, Impadine, burazir, mi moramo rad zajedno. Nemam dovoljno. Koliko imaš? 5 komada, pa dovoljno je, majmune, halo. Daj mi 4 komada. Pa hoćete maš da napravi. Ne, mač, halo, ubit ću brašnu u tebi. Impe, šta si napravi? Eto ti. Eh, bravo, pa bravo, majmune, e, dođi sad ovamo, Impadine, evo tebi. Evo, ja hoću ovo da napravim, Šta hoću da napraviš? Lopat, ja budale i ljudi moji, našta ova budala troši Irone, gdje je ovca? A što ću našta troši, majmune, dobit ćemo milion Irona, nemoj me zajebavati. Dođi vamo, gdje mi ovca odavde, majmune, jedan? Ubio je ja. Pa što si je bolan ubio, da te sad zadavim ko zi? Nisam. Pa moramo sad tražiti novu ovcu. Evo, tražim novu ovcu. Šta ne? Jel ozbiljno tu? Nemoj, ako me budeš trolovo, ljudi. Ova Impe je danas baš hiperaktivan za ovog. Za trolovanje. Gledaj sad ovo Impadne. I šta sad udarim? Onog momenta, ne udaraj, gledaj ovo, bam. Šta je tu? Emeraldi! Pa emeraldi, majmun, emeraldi. Jes konto sašta? Ovčice, jesam. Šta skonto? Ovčice, pa ako ošišam ovcu dobijemo vunu. Ovaj nije vunu, nego dobijemo emeralde. Pa jel, majmune jedan, nije svaki put emeralde, ljudi moji, kad god ošišamo neku ovcu u Minecraftu, dobijamo prebrutalne stvari. Međutim, Impadine, zato što... Šta je sad? Dođe ovci. Jel bogat ima ovci? Ja. Čekaj mene, znači nemoj da si... Oća. Šišaj, da. Oj! Šta je, bac vam? Iron hole, brate, sa efficiency 4 unbreakom. Bogat! Gle brzine. Ma to, ljudi, halo, znaš šta je Impe cilj? Cilj je da dobijemo diamonde. E, vidiš ti, 6 emeralda sam ja dobio od ono. Aj, dobar si ti, čekaj, dođi. Pa još da sam već dobar, ajde. Idemo, slušaj Impadne, možda bi bilo dobro kad bi mi, jesmo budale.
Pa trebali smo uzeti pripitomljavati ove ovce, razumiješ, i razmnožavati, tu ti je tu. Hej, tačno da smo budale. Pa ja, evo ih ovamo, evo ih ovamo. Ano ovce, tam nismo ih ubili. Dođ vam. Jaj, vi tu je, sorci, šta je ovo. Jes spreman, Burazmo. 3, 4, sad! Zlatna jabuka, ljudi moji, enchantovana zlatna jabuka, nema laži, nema prevari, pogledajte ovo, halo, pa ako ovo ne zaslužuje like, ja ne znam onda šta zaslužuje, evo novi ovci, Imp, ajde ošišaj ovu, ošišaj da vidimo šta ćeš da dobiješ. Netherite! Lažiješ, bogat netherite. Vidi, ljudi moji, pa da li je ovo moguće, braćo moja narodi, da li je ovo moguće, pa ne, nije moguće, Impe. E, pa dobro je ovo, čekaj Impe. Čekaj, elu, jedna, dođi ba, mala, ajte, vidi ovi, pa neće one Impe. A moraju se približiti. Pa neće da se približe, jebo i mrva. Ova čelava, ova je, ne. Evo i ova je čelava, ajde vidimo sad. Evo i čelava i nečelava, evo sad ima mala. Ne seri, evo ti dvije. Halo, dobili smo ljudi moji perle zato samo što smo ošišali. Čore, da li možemo u malo ošišati? Ne može, ne može. Šta se desko kad došišali crnu ovcu, da li bi dobili loše tvari? To ne znam, možda i bi Burazmo, aj testiraj. Ti. Pa je, malo si mi zalago, bam. Jo, perle opet. Opet perla, čeka. Nema logike, gdje si? Evo ovdje ima još jedna, dođ vam. Siva, bud mirna rođena, op. Perla, šta je ovo ba Impe? Pa šta se dešava s perlama danas? Ne znam, čekaj, evo si, ako opet budu perle, ja ne mogu. Ne može biti. Opa! Šta je ovo ba? Šta si dobio tu? Kvarce, ako on tam vunu dobio. Koliko si dobio? 16 komada. Boga ti je 16 komada, pa bolan. Eto te. Pa to, pa ti si talentova. I kako ćeš izaći? Pa evo ovako. Ja, pa vidim, ajde izađi, eto iskopao sam ti ja, tu, izađi kad sam ti fino rekao. Vidj sad kad nestanim, gledaj sad. Gdje si odšao? Jesi i nestao moje, vrate, pa tu si odmah. Ljudi moji, šta da vam kažem, sve vidite, sam evo ovdje još jedne ovce, dođe ovamo, moramo, dajmo da pokušati da dobijemo. Opa, šta je ovo? Strile? Šta kao, šta ću rekao? Ha? Da te ošišam. Ma koga šiša, bola, nemoj mene šiša, materi, šuti, bježi od mene. Bježi od mene, budaletne, u stvari Impe, dođe ovamo. Imam ideju, Šone. Kako sad ti ideju imaš? Koje ovce su najrijeđe ovce? Pa ja mislim, najrijeđe, kako misliš najrijeđe? Najrijeđe, da i najmanje ima. Pa, ne znam, koji je? Pink ovce! Pa ja, šta snima? Kako dobijemo pink boju? Pomiješamo. Ja? Dobro. Evo ti, izvim. I koji još je, žut, nije žut. Koji još da pomiješamo? Pa ne znam, brate moj. Nije. Koju da pomiješamo? Ne znam, kako ću ja znamu da letno jedna. Evo, pomiješat ćemo plavu i crvenu. Dobro. Da bi dobili najvjerojatnije ljubičastu. Dobro, ja i. Evo sad da prefarbamo bijelu ovcu u ljubičastu ovcu. Bijelu u ljubičastu. Ja, i da vidimo šta ćemo dobiti. Ljubičasta ovce, evo je. Šta je to? Šta je to? Oooo, pijesak. Pijesak, bola! Halo! Aj ponovo da vidim. Evo, nova ovčica je tu sad dođe, ja. Dođe, pa sigurno da ima do boje. Vidiš, halo! Ma ima do boje, ima. Evo izrasla nova ovdje, vidi. Uuu, Impe! Au, Protection 3 chestplate. Protection 3, burazeru moj, vidi ovu. Pa halo! Pa halo, gdje sam sjeci ovu da vidimo šta će da bude, ajde. Ajde. Sad ne ofarbam u crveno. Ajde, i... Crvano, ne ću znao. Ajde, ošišaj. Impe, nešto je diamond. Nekra, daj vam. Sharpness X, Efficiency X, Unbreaking X, Fortune X. Daj vam, da vidim. Jel moguće? Najjača nekra ikad u životu. Čekaj. Šta je ovo, ljudi moji? Impe. Pa, halo, moguće da je do boja. Moguće da je do boja, da vidimo, bam. Vidiš. A? Šta bi se desilo kad bi bojili onu jeb ovcu, jeb ovcu, ja? Jeho, pa treba nam za to, čekaj, ajde ja probam s ovom, jebi ga, to sam ja trebao. Dobra stvar, dobra crvena ovca, daj dobra stvar. Šta je to? Vidi, evo, još da popijem, jel da ne vidiš? A, ne, evo ti, eto ti vidi, burazeru moj, potion, ali... Pa ja, burazeru moj, pogledaj ti nešto. Polako, ba, smir se na mne. Čekaj da je ošišam, bam, šta je bilo? 4 bloka irona. Au, pa to je sjajno, Impe, koju si to ošišao? Koja je ovo bila, pa je ne vidim? Crnu.
Crna nam dala diamond blok, ljudi moji, braćo moje, šta je ovo? Šta je ovo, neki pikex? Neki pikex? Au, impe. Kakav je pikex? Netherite pikex. Sharpness x. Efficiency x. Ma sve x. Sve x, burazeru moj. Slušaj, ovo je pre... Pa nisi uzo impe. Halo. Ej! Evo ga, bolan, ja te bacio ti oču. E, dođe ovam. Ajde. Halo, i ne može. Čekaj, impe, čekaj, halo, iza. Šta je? Ajde, probaj iskopat. A neće. Neće. Moramo naći gotov kao blok. Kad pravi kamenje. Ajde da vidimo, znači polako. Oooo, impe, šta je tu? Au, bura, šta je ovo? Ljudi moji, šta se ovo dešava, braćo? Daj malo men da ja probam. Ima, brate, Fortune X, ajmo pronaći dijamante. Daj vam da ja probam. Dijamanta pronaći. Čekaj, pa ne znam nija koliko ćemo buraz ove prve. Kopaj dol dijamante. Dole, jel, ajmo, brat moj. Au, brate. Joj, saš ti vid, impe. Pa debola, nemoj mi vid budali. A ti meni smetaš, stani, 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 eto me. Ja kopam burazor, ja ne vidim gdje kopam, ljudi moji, pogledajte vi ovije brzine. Kao u lavu da odeš. Pa nadam se da neću, inače nikad ne rata ovu. Dosta. Na 11 smo, jel? Dobro? Ja. Znači tu bi sad trebalo negdje biti diamond, jel tako? Samo ko negdje mora. Sa ovim pikexom, mi ćemo diamonde da nađemo sad, pa sad ja tebi što kažem. Ja vjerujem. Ajde, molim te, brate moj, da vidimo. Ne treba nam beacon i haste. Pa ne treba nam, realno nam ne treba, možda bi nam samo usporilo to čudo. Impe, ja ne vidim nigdje diamonda. Halo? Sam kopaj, nemoj me nervirati. Kopa, majmune, jedan ne vidim gdje. Evo i! To! O, iskopao sam jedan blok. Oooo! Koliko? Daj, baci, ne daraj ti. Devet komada! Sad jedan iskopaj samo. I koliko zobio? Devet komada! Ne, seri! Pa eto, vidi! Ej, sad sam jedan dobio. Ej, vidio. Aj, ponovo. Uuu, tu zobio puno. Čekaj, da vidim. Uuu. Sad imam 12 komada. I sad? I sad imam 33 komada, pa impe. 33 ova 19, ma bura. Pa to je to, ljudi moji, stek dijamanata za samo 4 bloka, to je to, pa šta da vam kažemo. Vidite i sami da je ovo prebrutalno. Ma nije 4 konj jedan, nego 8 blokova. Šta 8 blokova, majmo? Ma 8 dijamanata oni. Aha, ma dobro, ali nije ni bitno, šta si mi ovdje ovo zatvorio, budaletko jedna? Halo, šta sad dobio? Ugalj. Ugalj, to sa obje ovce ugalj. Moje brate, ljudi moji, slušajte me ovako. Znači, danas u 4 sata na live-u ćemo da šišamo neke nove ovce, tako da ono, sve u svemu bit će jako, jako zanimljivo. A ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite like, ostavite subscribe, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro.